Idemo na Kosovo i Metohiju. Jelena se jako uplašila. Možeš? Mogu, trpi mi nogu. Kako ćemo u Sajlu da prođemo zajedno? Zajedno ćemo. Hoću ja biti vezana za tebe? Ako hoću, mogu te vežem i za mene. Veži me za tebe. Ovo putovanje sam dugo planirao, ali samo jedan problem ima. To je da Veso neće moći da ide sa mnom. Ovo je prvi put da ću da putujem negde kombezom, a da ona ide sa mnom. Vidjet će ti zašto. Ne idem sam i slede uzbudljiva 2 dana. Znam da će da cvili, sada već kreće čim je zatvoren iz ograde. A šta da radimo? Ovaj put tako. Ćao, Eso! Ćao, Eso! Jako mi je žao što sam Vesu ostavio kod kuće, ali ne postoji mogućnost da on prođe ovo što sam zamislio. Idemo na Kosovo i Metohiju, opština Zubin Potok, Ibarski Kolašin. Od jezera Gazivode postoji stena Berim i na njoj napravljena Via Ferata. Jedna ekipa je napravila sjajnu Via Feratu, a ono što je još zanimljivo, ne idem sam, sa mnom ide Jelena Đukić, naša poznata glumica. Jelena Đukić mnogima od vas je poznatija kao Višnja iz popularne serije Igra sudbine. Pored ove uloge, zapažena je bila i u serijama Nemanjići, Urgentni centar, Istine i laži, Sinđelići, kao i u filmu Kralj Petar I. Jelena je rodom moja sugrađanka, a ja sada imam čast i zadovoljstvo da je povedem sa sobom u avanturu. Gde si, Radovane? Legendo. Jesi spremna da idemo? Pa ja sam spremna, samo ja ne znam gde idem. Sad ću da ti objasnim, krećemo kombijem i onda gas, objašnjavam ti sve kuda idemo. Znači idemo prvo kombi, jel tako? Idemo kombijem. Kombi je fenomenalan. Sad ćeš da vidiš iznutra, počastovana si da ti kažem što ćeš da se voziš u njemu. Jedva čekam, ajde, pa onda srećan put svima. Ajmo. Jelena nije znala šta je tačno sve čeka. Sve što je znala jeste da je u pitanju neko penjanje. Idemo na Via Feratu. Via Ferata, pretpostavljam da ne znaš šta je. Pojma nema. Zamisli čelični put koji ide preko stene. Kao merdevine metalne, zamisli ćirilično slovo P, koje je zabodeno ovako merdevine i prelazi se, ide se na vrh stene. Otprilike 300 metara vertikala gde se mi penjemo, naravno sve vreme si osiguran i penjemo se preko toga, idemo na vrh stene Berim. Ovo što si mi ispričao, ti me spremaš za rat. Daleko bilo. Ne sekiraj se, ja ti garantujem da ćeš uživeti, a verujem i da ćeš pobediti strah koji imaš od visine. A onda sledeći put idemo onda na... Idemo negde na plažu. Znaš šta me zanima? Kako te sad zovu, Višnja ili Jelena? Višnja. Višnja, jel da? Pa više sad u poslednje vreme, naravno, zbog popularnosti serije i zbog velike gledanosti, sad ljudi koji me, naravno, znaju samo preko malih ekrana, identifikuju me sa likom i onda me zovu Višnja. Slabo ko zna kako se zovem, stvarno. Višnja je za mene, i više volim da sam Jelena, sa njom sam se saživela, poznajem je. A Višnja mi je izazov. Eto, to je to.
Jelena, jesi umorna posle ovolikog puta? Ne. Možda si očekivao odgovor, da? Ne, nisam uopšte, volim što nisi umorna. Sad ćemo da odmorimo, sutra nam sledi jako uzbudljiv dan. Žao mi je što je sad mrak, što stižemo kasno, ali jezero je božanstveno. Se osjeća ovde energija. Jezero Gazivode je božanstveno, zelena boja, brda oko nas. Stižemo, vidjet ćemo to sutra sve. Sigurno da hoćemo, s obzirom da si rekla da voliš boravak u prirodi, stižemo u kamp Rezala na samoj obali jezera Gazivode. Ovde provodimo noć u bungalovima i sutra nas čeka uzbudljiv dan. Otkud ideja za Feratu? Ideja za Via Ferratu je nastala neke 2014. godine. Vrlo brzo smo shvatili da je nama potreban jedinstveni turistički proizvod koji će biti dovoljno interesantan da ljudi dolaze ovde samo zbog toga. Jer vi, iako imamo prelepo jezero i prelepe planine, prosto one nisu dovoljno bile da mogu da privuku goste. Potrebno je bilo nešto što je toliko jedinstveno, što nema nigde, što je nešto novo, inovativno, adrenalinsko, da može da privuče ljude da dođu. I nakon dugog razmišljanja i studiranja analiza došli smo do zaključka da je možda najbolje da na jednoj prelepoj steni, na steni Berima, napravimo Via Ferratu i eto, uspeli smo u tome, ja se nadam, vrlo dobro. Dobro jutro. Dobro jutro, Radovane. Jesmo pričali o božanstvenom jutru na obali jezera Gazivode. Ovo je božanstveno, stvarno. Hvala ti za ovaj osjećaj. Zadovoljstvo mi je. Idemo kafica i krećemo. Idemo kafica. Jezero Gazivode nastalo je 1977. godine pregrađivanjem reke Ibar. Dužine je 24 km, a maksimalna dubina je 105 metara. Tokom 2017. i 2018. godine tim arheologa otkrio je na dnu jezera više spomenika srednjovekovne srpske kulture. Najznačajniji među njima su ostaci palate Jelene Anžujske, manastira Čkilje, delovi dvorca u potopljenom selu Brnjaci i još mnogo toga. Ono što je nama najbitnije, i to želim da istaknem, jeste bezbednost učesnika i gostiju koji dolaze na Via Ferratu i naš glavni moto je bezbednost na prvom mestu. Znači, nama je najbitnije da gosti budu bezbedni i da podignemo procedure i kvalitet samih instalacija na takav nivo da gosti budu izuzetno bezbedni. Oni su bezbedni i danas, ali uvek možemo da radimo na bezbednosti. Sa nama je vodič Danilo. Danilo, znaš da nam se Jelena malo boji? Znam. Moramo da budemo pažljivi s njom, a? Hoćemo. Pa će moći da prođe celu Feratu. Verujem da hoće. Verujem da je spremno. Moramo da je bodrimo malo. Radit ćemo na tome. Hajde nam pokažeš kako se penje. Hajde. Želim vam dobrodošlicu u ime Oudurina. Ja sam Danilo Đurić, današnji vaš spasioc i vodič. Nadam se samo ovo drugo danas. Znači, dogovor je da odavde pa do vrha Berima kacige ne skidamo. Kada budemo došli do sajli, kada se jednom ukopčamo, isto do vrha Berima, dok kad nestane sajle, nema raskopčavanja. Ja ću vam sada pokazati tehnike penjanja i posle možemo da idemo na Feratu. Kada penjete Feratu, trudite se da ruke budu što više gore i kada napredujete idete nogama, jer rukama fizički nećete moći da izdržite. I kada ste negde otprilike u visini ramena, kada treba da se prekačite, idete jednu pa drugu, nikada ne otkopčavamo obe u isto vreme. Ovaj ovde karabiner vam služi za odmaranje, ako hoćete da fotkate ili tako nešto, i njega uvek kačimo na gazište. E sad, pošto su ove rebraste, može često da dođe ovako, ali
I jesam ja vodič, ali svi moramo pazimo jedni na druge. Ako se slučajno desi da se odroni neki kamenčić ili tako nešto, razderemo se kamen i ko je vikao iznad nas. Znači ne gledamo gde je kamen, nego se potrudimo da budemo uz stenu. Dačo, mogu jedno pitanje? Naravno. Ja sam čuo, ako nas uhvati strah, da treba da pevamo na sav glas. Samo pesma, samo pesma. Jesi odabrala pesmu? Jao. Moramo zajedno u duetu neku, a? Nikad nisam bila u ovakvoj vrsti avanture. Moram da priznam, moj highlight avanture bio je Luna Park. Manje. To, ajde. Samo malo. Cap, sitno. Samo sitno. Ajde. I drvo mi je sumnjivo. Jao, što je lepo. Ima smisla, ajde. Ima smisla biti još početak. Eto, ruka za gazište desno. Vidi desno gazište, pored tebe, pored glave. Gazišta, eto. Ljudi, brate, svaka vam čast. Kako se oni održavaju ovde? Vidi kako malo gazište, a oni još i kamere drže i sve. Oni su ubice. Jao, blago tebi, baš imaš dobru ekipu. Jako dobro. Vidi sajlo gde ide gore, vidi pećinu, vidi. A ona skroz gore. Tu da idemo, vidi. Ona skroz gore. A šta kažeš? Kažem Vau. Jaoj. Ima jedna pećina stroga u kojoj živi Baba Roga. Eto to. Jel to ta? To je ta. Sad ćemo da vidimo, jel ta? Jao. Višnja, može jedno pitanje koje vi glumci ne volite? Pozorište ili film? Pozorište uvek prva ljubav. Jel da? Pa uvek prva ljubav. Tu se osjeti prvo čarolije. Mislim, meni je, bar u mom slučaju, bilo tako jer sam prvo otišla na scenu, ali mnogo drugačije, znaš, imaš interakciju sa publikom. Ja kad bi morao da se odlučim kao gledalac, ja ne znam šta mi je lepše. Ili pozorište ili film. Volim i jedno i drugo, ali ne znam šta mi je lepše. Sad maestralno prebacivanje. Bang. Treba da se prebacim. Ovaj deo jeste najteži. Ovde ide stena kontra i mora više na rukama da se prođe. Ništa sajla, nemoj se držati za sajlu. A što, uzmi onako ispod, kao što sam... Ma ne mogu, pa moram da uzem ove sajle da ih prebacim. Vidi, nemoj, ne. Ajde, jednu. Bravo. Nemoj tako, molim te. Lakše će ti biti, to, ispod. I ovu ruku ispod. Ispod, kao bicepsom radimo. A šta će s nogom? To, samo si zaboravila sajle da vučeš za sobom. Znači, podvuci ih ispod lakta, držiš se desnom rukom se držiš, levom ispod, tako je bre. To, mačko, ajmo. Ne mogu. To bre, prolazimo, idemo bre. Trkti mi noga. Tako je bre, ali si prošla najteži deo, znači ovo je gotovo. Uopšte nije šala, Jelena se jako uplašila. Jako je strmo, i taj deo je jako zahtevan, ide stena unazad i mora na rukama da se osloni. Ali prolazi, brzo će kraj. Izdržat će ona to, ja sam tu da joj dam podršku koliko je do mene. Iako Jelena nosi jednu dozu straha, vidim želju da ga prebrodi. Posebno me oduševljava njen smisao za humor i raspoloženje koje je unela u ovu avanturu. Reci mi kako se sad osjećaš? Kako sam se junačila na početku, sad se vidi ko sam. Pa šta, izgurala si? Ovo je bio težak deo. Ja izgurala sam, ali postoje neke nepredvidive stvari na koje ja zapravo ne znam. To jeste da, kako će... Ti si sad meni malo prepričao da je to možda psihološki strah, ali otkud ja znam kako ja reagujem na nadmorsku visinu, kako moj organizam reaguje na nadmorsku visinu. Znaš, i taj osjećaj lebdenja u glavi, a ja na tolikoj visini još se plašim visine. A recimo ćeš da se okrenemo ovamo na klupici, vidi, da gledamo pogled. Ne bi. Mogu samo malo. Ovako preko. Ali pogledaj kakav je pogled, stvarno. Ali božanstveno je, stvarno.
Da ti kažem da smo najteži deo prošli. Jel' tako? Jesmo najteži. Ima još nekih zanimljivih delova, ali ovo bio najteži, fizički najteži deo. Fizički najteži deo. Jeste, stvarno moram priznati, i ko bude gledao ovo, jeste vrlo, vrlo naporno. Neko ko nije fizički u kondiciji ne treba da kreće na ovakvu pustolovinu. Ovo je za ljude koji imaju, koji se bave nekom fizičkom aktivnošću, koji su u formi. Pa ti jesi u formi? Pa jesam. Pa tako je. Znači idemo dalje. Idemo dalje, hajmo. Rečima ne može da se opiše osjećaj koji imate dok se penjete via ferratom, što zbog samog penjanja, a zatim i zbog pogleda koji se sve vreme pruža na prelepe predele ovog kraja. Music got the best in me ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do? Ona svojom atraktivnošću zaista pleni. Svako ko dođe, on se vraća ponovo i zato što stvara jedan jedinstveni osjećaj. Stvara jedan, pre svega, osjećaj pobede nad sobom, pobede nad prirodom, koji je nemerljiv sa različitim drugim sadržajima i iz tog razloga ljudi se rado vraćaju, ali nam naravno dolaze i mnogi novi gosti. Jedan lepi vidikovac na pauzi posle pećine. Šta si rekao, da ću posle ovog da budem mentalni zmaj? Hoćeš sigurno. I ako izdržiš do kraja, a ja stvarno verujem da hoćeš, da ćeš imati osjećaj kao da si osvojila ceo svet. Meni je najveći strah od skoka u vodu i bukvalno sam došao na skakonicu koja je 12 metara visine, stao gore i 15 minuta stojao na skakonici, nisam smeo da skočim. Pokušavao sebe da bodrim i na kraju samo stisnuo zube i skočio. Nakon toga to je baš osjećaj dobar. I tako volao bih jednog dana da skočim sa mosta u Mostaru, to bi mi onako bila kruna. Stvarno. Koliko beše visok? On je 27 čak. Skakonica kad se postavi, mislim na 27 metara, a ovako je sam most, ako se ne varam, na 24 metara, tako nešto. Izvoli. Pogledaj me vamo da se zna da nismo stavili kaskadera, brate, nego da si ti. Da sam to ja. To si ti, bre. To sam ja, bre. Danilo, koliko si dugo vodič na Ferrati? Ovo je druga sezona. Kako ide, si zadovoljan? Pa ova zbog korone je stagnirala, ali dobro je. Ja sam bio do sada na ovom delu, ovaj deo je prilično zahtevan bio. Sada nastavak, znam da nas očekuje onaj most, da nas dočekuje sajla preko koje treba da pređemo. Mislim da je drugi deo uzbudljiviji od prvog. Ti si odavde, kako si rekao, sa Metohije? Da, ja sam iz Metohije, iz Osojana. Navikli smo, nažalost, sa ovog dela Srbije da uvek dolaze neke loše vesti, a Ferrata je baš onako jedan biser i donosi jednu pozitivnu sliku. Mislim da sama Mokra Gora može da pruži mnogo. Mi se trudimo da što više predstavimo to što u Srbiji, što uopšteno širom Balkana. I mislim da će to sve više i više da zaživi i da će uspeti da prekrije te loše vesti koje češće dopiru do ljudi. Kakav je život u enklavi? Kako da ti kažem, ja sam odrasao tamo. 99. smo se odselili, Osojane je prvo povratničko mesto. Delimično jedino je tu koliko toliko zaživeo povratak. Ja sam tamo od malena i za takav život znam, meni je super.
Koliko ljudi se vratilo tamo? Pa oko 350 ljudi je se vratilo, ali sad trenutno ima negde oko 250 ljudi. Ali ima nekih problema u životu ovako, da li ima i dalje te rasne netrpeljivosti? Pa problem je po mom mišljenju dosta zato što ljudi nisu toliko upućeni u njihova prava i onda kada naiđu na neki problem ne postave se tako da ga reše, nego prećute ili jednostavno pređu preko toga. A sve se realno može rešiti uz malo borbe. Penjemo već 5 sati i 20 minuta. Sada smo već vidno umorni. Ali nemamo puno do kraja. Danilo kaže još nekih pola sata. Do samog kraja ostaje most i Sajla, to je... Subjektivni osjećaj još 2 sata do kraja. Ostaje još most i Sajla kao posljednje velike prepreke do samog kraja. Prvo ćete proći kroz jedan levak koji je zaista jedinstven na način da predstavlja jako nezgodan na način kretanja. Prilično je zastrašujući, ali svakako atraktivan. I kad izađete iz tog levka, onda idete grebenom do samog trećeg vrha gde nailazite na 2 viseća mosta. Prvi viseći most je 27 metara dugačak, drugi je 9 metara dugačak. Ovaj prvi je petosajlni most sa gazištima metalnim, koji je zaista jedinstven jer spaja 2 potpuno odvojene stene. Jesi dobro? Jes. Daj mi ruku, ajmo zajedno. Nemoj se skiraš, prelazimo, nije to ništa. I čekaj, mi sad pređemo to i onda gde izlazimo? Idemo tamo, ima penjanje. Dačo! Mala ganica. Ajde nam pokaži samo gde se ide dalje, tamo. Znaš, džabe me ohrabrujte kad stanem na to šta ću da radim ako se ne svestim. Nećeš, pa ne boj se. Kako, brate, da se ne bojim? Ja ovo neću smeti, Radovan. Pa ne smem, evo sad izvini, ali šta da radim? Dobro, ali šta? Ja se plašim, razumeš? Okej, to je strah. Ja sad ti meni možda kažeš da nosi 7 tona, ja se onesvestim i šta? Šta ćete onda da uradite? Bićemo mi s tobom, a onda će još više da se klati ovaj most. Ne, neće. On će preći s tobom zajedno. Gomilu ljudi sam proveo i nikome ništa nije bilo, moraš da mi veruješ, razumiješ? To ćemo lagano, to je znači minut i kraj. Iću ja s tobom sve vreme, znači nigde nećeš ni ideš sama. Sve će biti okej. Kako ćemo Sajlu da prođemo zajedno? Zajedno ćemo polako, ne možeš da brineš, veruj mi. Sve će da bude okej. Jel možemo na to da prođe? Naravno da može. Jel bilo još neko ko ima ovakav strah? Pa bilo je ljudi. Ili su prešli? Svi su prešli. Meni niko do sada nije odustao. Tako da neće nijeci, ona će to polako i sve će da bude okej. Samo polako, smirit će kad god ti budeš bila spremna, mi ćemo krenuti polako. Kako ćeš ti sa mnom na jednoj Sajli da budiš? Nemoj da brineš, ja sam to već radim. Sajla može da izdrži oko 15 dana. Ali shvataš koliko se plašim da ispod provale je potpuno užas. Ajde još nekako most, ali na jednoj Sajli to mi je strašno. Verujem da je Sajla mnogo manje strašno od mosta. Znači, proći ćeš i most i Sajlu bez ikakvog problema. Hoću ja biti vezana za tebe? Ja ću biti pored tebe, ti ćeš biti vezana ovim gore. Ako hoću, mogu te vežem i za mene. Veži me za tebe. Okej. Bože, koja sam ja budala. Ajde.
Vi se nalazite iznad litica koje su dubine nekoliko stotina metara i odakle zastaje dah, tako da tu ćete se oduševiti pogledom i uplašiti prizorom i sve emocije će vam biti pomešane. A nakon toga prelazite jednu sajlu, hodate po sajli, po žici, što također predstavlja jednu izuzetnu atrakciju. Ja to čujem da se naša Jela smeje. Idemo! Jelena je uspjela da pređe i most i sajlu. Nisam verovao da će to da uspe. Jako se bila uplašila, potrešena je bila, ali verovala je Danilu i prešla je izazov koji je bio pred njom. A sad je red na mene. Idemo! Woohoo! Ljudi, do sada nisam nikada bio na ovako nekom mjestu. I ovo je jedno od najboljih iskustava u životu. Via Ferrata Berim je jedan veliki poduhvat i u njemu su učestvovali mnogi ljudi, uključujući i mene, ali svakako možda ta neka inicijalna ideja i energija je došla od strane mene, mog tima, ljudi koji su me podržali u svemu ovome, ali zaista mislim da smo napravili jednu jako lepu priču i to je najbitnije. Nakon prelaska preko mosta i sajle, ostatak Ferate nam ne predstavlja problem. Jelena je pobedila strah i konačno može punim plućima da uživa u čarima ove avanture. Berim je stena koja izaziva divljenje i poštovanje, a nakon što je osvojite, ispunit će vas ponosom i podići će nivo vašeg samopouzdanja. Joj, naježio sam se, znaš? Ferata, ljudi moji, nešto najbolje na svetu. Najbolje i preporučujem od srca da to probate. Vidjeli ste kako strah od visine može da se pobedi. Jelena je bila pravi primjer za to. Ako vi imate strah od visine, dođite i posjetite ovo mjesto, pobedit ćete ga sigurno. A ako nemate strah od visine, definitivno treba da dođete da posjetite Mokru Goru i Ibarski Kolašin. Ovo mjesto obiluje prirodnim lepotama, a Ferata je šlag na torti. Vidimo se u nekoj novoj avanturi.
Samo stisni GoPro, vidi. Bravo, majstore. Bravo, Čkemro. Aj, makni, Čkemro. Nisi snimanje uključio.